Plus. Ljudi, danas ćemo da snimamo kako se instalirati Minecraft besplatno. Instalirati ćete ovaj torrent light. Ok. Ne. Ok, dobro. I kući pratite sve što kažem ja, nemoj strahti sada Minecraft potno ukucate i onda uđete u bilo koju verziju koju hoćete. A ja sam sebi, meni ovi, Jana i ovi, kažu molim te nemoj da se peglaš. Eto, i ja te molim. A Dugić mi je uvijek zabranjivao da... Instalirajte to i dok vam se ne instalira uđite u ovo, idete u ovo drugo, i sačekate da vam se instalira i to je to. Imate Minecraft. Besplatno. Sve besplatno. Da, čao.